Rekla sam odmah na početku jutarnjeg programa da ćemo pričati o očnim problemima. Moja gošća je doktorka Mirjana Marković, oftamolog. Dobro jutro i hvala. Dobar. Ili dobar dan, kako god. Dobar dan. Malo znamo o očnim problemima i retko kad i pričamo, ali evo, hvala vam najprije što ste pristali da govorite na ovu temu. Hvala vam. I sada smo u sred pandemije koronavirusa i nekako pandemija ostavlja posledice, što na srcu, što na jetri, bubrezima. Da li ima podataka da sada i vid strada od koronavirusa? Korona jeste trenutno aktuelna, znači broj jedan, trenutno. Stradaju skoro svi organi, prvenstveno pluća. Podaci neki, znači, trenutno ne postoje. Bila su istraživanja prošle godine, čitala sam i o tome, znači da su mnogi objavljivali da crvene oči su ovaj simptom korone. Ali to nije dokazano. Zapravo, korona je još uvek neispitana. Znači, nešto što je novo, što ne može da se potvrdi, znači to crvenilo očiju, to može da bude neki blagi konjunktivitis. I sami znate da kod visoke temperature, bilo kod deteta ili odrasle osobe, oči budu crvene, suzne. I to ne može da bude sumnja, znači da je to simptom kod oka, zapravo simptom korone. Znači još uvek nije dokazano? Ne, nisam imala slučaj do sada, ja ne. Sa kakvim problemima vam sada dolaze? Da li postoji razlika pre korone, nakon korone? Razlika što se oftalmologije tiče i što se mog rada tiče ne postoji. Uglavnom, znači, dolaze sa, pa da kažem, skoro istim problemima. To je uglavnom kratkovidost, to je uglavnom, znači, glaukom, taj povišen očni pritisak, retinopatije kod dijabetesa, znači dijabetičari koji stalno treba da se prate. Nikakva je bitna razlika. Kada kažete glaukom, očni pritisak, koji su simptomi da bi znali da imamo problem sa očnim pritiskom? Šta se prvo pojavljuje? Pad vida. Kod ove glaukome je prvo pad vidne oštrine. Može da se javi bol, crvenilo, oka, ali uglavnom pad i uglavnom neprimetan. Jer bilo osoba muškog, ženskog pola, nebitno je, znači da li je to mlađa ili starija osoba, ne primeti da je došlo do pada vida, jer gledamo sa oba oka. E sad, kod slučajnog zatvaranja jednog oka, primeti se da je došlo do pada vida na onom drugom. Tada se jave i tu je već, znači, došlo do većeg skoka. A kada treba da se jave ljudi koji imaju probleme s očima oftalmologu? Šta prvo primete, ono najlakši taj simptom ili najčešći, najblaži? Pa znate kako, oftalmološki pregled bi trebalo da bude obavezan, što kod nas nije. Trebalo bi da ljudi redovno idu kod oftalmologa, bar jednom godišnje, zbog sebe prvenstveno, zbog svojih očiju. Ali oni dođu tek kad primete. Slabljenje vida ide polako, neprimetno i oni to preskaču, idu dalje, misle da vide dobro. E kad onda dođu, meni trebaju samo naočare za blizinu, a nije samo to. Onda se, znači, primeti, postavi dijagnoza da zapravo ne vide dobro ni na daljinu, čak ni 20%, recimo, od slučaja do slučaja, nema pravila. Ja imam više prijatelja koji imaju problem sa glavoboljom, sa očima i sama imam taj problem, ali se naravno redovno radim i kontrole. Često mi kažu da im se pojavljaju crne mrlje. Eto, juče kada sam pričala s njima i rekla da će oftalmolog da bude moj gost, pitaj šta je to? Crne mrlje i glavobolja sa strane, uglavnom, znači, to je znak da treba da se proveri vid. Te crne mrlje su zapravo i pre korone, pogotovo sad sa koronom, znači ljudi su više na telefonu, deca ne idu u školu, znači telefon je uvijek u rukama. Telefon, tableti, znači kompjuteri i to tako ide dan za danom, vid je sve slabiji i normalno da će, znači, posle 3 sata rada na kompjuteru da se bukvalno pojavi crna mrlja. Oči pocrvene, javi se umor, glavobolja. I oni ne znaju šta je, o čemu se radi. Dođu, proverimo i onda dođe do... Kako da dete prepoznamo da ima problem s vidom? Dete? Pa sad, što se dece tiče, decu bi trebalo redovno da roditelji povedu kod oftalmologa, trebalo bi, tako bi bar trebalo, od 3. godine, od prilike kad
Mada, pregledi se ovaj oftalmološki rade kod deteta od rođenja. Prvi od 6. do 12. meseca, kako bi trebalo. Pogotovo ako u porodici, ako imaju porodičnu anamnezu, pogotovo vezano za strabizam ili glaukom, to se radi od 12. meseca. A inače, sa redovnim pregledima bi trebalo da se krene od 3. godine, a ne tek ono sistematski pregled za prvi razred, pa tek onda se vidi da dete zapravo i ne vidi. Kod nas se to ne praktikuje? Ne praktikuje, uglavnom ne. Znači, kad roditelj primeti da je to dete 3 godine, približava recimo igračku sebi, svom oku, da bi je bolje videlo, ili skuplja oči, znači da bi videlo, to je neki znak da dete, znači, ne vidi. Ili ako primeti da oči šetaju, da oko šeta jedno ili oba, kako god, i tada bi. I pogotovo oni koji u porodici već imaju nekoga ko leči strabizam, ko leči glaukom. Ako se, znači, dijagnoza postavi na vreme, sve to otkrije na vreme i lečenje ide mnogo lakše. Šta obuhvata sve očni pregled? Očni pregled, kompletan očni pregled, znači ide redom od provere vizusa, znači provere onoga koliko vidi na daljinu, pa idemo redom. Tu spada, znači, i merenje očnog pritiska, tu se tada proveri i očni pritisak. Ne postoje te granice, znači, kad neko kaže očni pritisak imaju samo starije osobe, nema pravila više. Da li su bolesti za starije ili mlađe. Kao što vidite da korona bila je u početku samo kod starijih, sada više ne bira godine. Isto i tako. Kad krenemo sa opštim pregledom, znači tu dođe provera dioptrije, ako je ima. Mada neko izađe, znači, sa pregleda bez dioptrije, bez očnog pritiska, bez ikakvih problema. Znači, zdravo oko. A desi se da, znači, tada kada dođe da proveri svoj vid zbog glavobolje, umora posle rada, izađe sa dijagnozom suspektan na glaukom, jer je pritisak otišao preko normalnih vrednosti, da je dioptrija već tu, da već mora da nosi naočare, zaštitu. Mnogo toga može da se, znači, otkrije na jednom običnom oftalmološkom pregledu u domu zdravlja, a da se posle nastavi lečenje, čak i u bolnici. Kod vas mogu da se jave? Kad god? Mogu. Kad god. Ja sam i u domu zdravlja i ovde u Gračanici, znači tu je ordinacija i optika oko, mogu da dođu, svrate, posavetuju se, znači tu sam. Svaki dan možemo da samo popričamo, možemo da odradimo pregled, proverimo dioptriju, iskontrolišemo prednji segment oka, zadnji, znači tu sam. Ja sam negde, doktorka, vi kažete da nema granice za taj očni pritisak, negde više tekstova našla gde je pročitala da nakon 40. treba da se proverava taj očni pritisak, znači to nema granice. Jeste to uglavnom tako teorijski. I ja dok sam učila i bila na opštoj i na specijalizaciji, posle sve to piše negde u nekoj knjizi da to postoje granice za to ili to. Sve se te granice pomeraju sada. Tu nema pravila uopšte. Može očni pritisak da se javi i kod deteta, čakaj. Ne postoje pravila. Znači, čim nešto primetimo, javimo se odmah. Trebalo bi. To bi bar trebalo da bude ne obaveza, nego makar jednom godišnje, znači, da se svrati kod oftalmologa, čisto zbog provere, da bi bili mirni. Najčešći problemi javljaju se kod katarakte, je li tako? Kako ona nastaje? Koji su tu simptomi? Ja znam dosta ljudi koji su već imali katarakte. Katarakta je, da kažem, u odnosu na glaukoma i benigna bolest, praktično. Katarakta je zamućenje sočiva, to znamo, znači i iz priče i sa ulici i kako god. I katarakta je, što kažu uglavnom, katarakta senilis, starijih osoba, bolest starijih osoba. Međutim, može da se javi i kod dece, može da se javi kod deteta po rođenju, znači kongenitalna katarakta, urođena, može da se javi u prvim godinama. I sve je to lakše kad se otkrije na vreme. Nekad detetu, znači, to i ne smeta i ne mora da se radi operacija, ali kada se otkrije na vreme, onda se odradi operacija i sve je to mirno. Vrati se vid. A šta kada se ne otkrije na vreme? Onda je potrebna operacija? Operacija svakako. Katarakta se drugačije ne leči. Ne postoje lekovi za kataraktu. Samo operacija. Čak i ta početna katarakta, znači to početno zamućenje kada ljudi prvo primete da vide kao kroz prljavo staklo zapravo. To su neki prvi simptomi ove početne katarakte.
E, onda posle vid postaje sve slabiji, slabiji, slabiji. U početku može da se koriguje dioptrijom, da se dioptrija menja što češće, ali to je samo trenutno rešenje. Taj čovek, žena, kako god, trebalo bi da već počne da razmišlja o operaciji te katarakte. To je onda trajno rešenje. Kakvog ste mišljenja kada je u pitanju lasersko skidanje dioptrije, pa zatim sočiva? Šta vi mislite o tome? Mislite na kontaktna sočiva? Da. Kontaktna sočiva jesu dobra zamena za naočare. Znači, onaj ko ne voli da nosi naočare, nosi kontaktna sočiva. Ali uz njih mora obavezno i naočare. Jer sočiva zahtevaju veću higijenu. I mogu da ih nose samo u toku dana. Trebalo bi da imaju naočare da uveče, znači kad dođu kući, skidaju sočiva, stavljaju naočare. I sočiva se ne preporučuju deci, znači ne pre 14. 15. zavisi sve od sklopa ličnosti, od deteta samog. Lakše je sa sočivima, naravno, znate, eto, nosite naočare, pa verovatno možda i sočiva. Može. I jedno i drugo, kombinacija svakako za sočiva je potrebna veća higijena. Šta ste me ono drugo pitali? Lasersko skidanje dioptrije. Da, to je isto ovaj veliki napredak u oftalmologiji. Radi se odavno, znači već, ne znam, sad 40-50 godina unazad, ali sad je već sve to toliko napredovalo. Preporučuje se, znači, i lasersko skidanje dioptrije, ali ne pre 20. godine. U periodu od 20. do 40. i što kažu ne posle 40. 45. godine, jer se tada već javlja dalekovidost. I tu se ne rešava problem tobom operacijom. Onda se dioptrija vraća, idemo opet posle na operaciju katarakte, tada bolje da se posle 45. opredele za skidanje katarakte, a ne za lasersko skidanje dioptrije. Za lasersko skidanje dioptrije od 20. godine rešava se problem. Znači, kod onih koji ne nose naočare, skida se dioptrija od minus 10 do plus 5, ali opet to nije sigurno. Niko ne može da garantuje da ta dioptrija ne može da se vrati. Zato što sam razne tekstove pročitala i zato vas i to pitam. Kako ste mišljenje tu? Da, postoje razni tekstovi, različita su mišljenja. Znači, sve to može, ali sve to napredovalo, ne postoji garancija. Niko ne može da garantuje i bude siguran, kao što i kataraktu kad operišu, pa može da se javi opet sekundarna katarakta. Ili recimo posle operacije glaukoma može da se javi sekundarna katarakta. Kod povrede, znači, može da se javi katarakta. Znači, uopšte... Uopšte, znači, to je sve to toliko široko, ali ne spada, ponavljam se, o obavezne preglede, a trebalo bi da to bude jedan rutinski pregled, kao što sad da ne, možda je ovo nepotrebno poređenje, kao što bi žena trebalo da jednogodišnje ode kod ginekologa, tako bi recimo svako od nas trebalo jednom, makar jednogodišnje da poseti oftalmologa. Ipak su oči, oči. Koje su najčešća pitanja kada dođe pacijent? Da li postoji taj strah? Zato ljudi i kasnije odlaze kod očnog lekara. Pa taj strah ne postoji. Različita su pitanja. Znači, ljudi dođu malo kasnije, taj vid polako slabi, oni sve to misle, sve to dobro, sve to normalno, idemo dalje, idemo dalje. Tek kad se ono vidno smanji, tad se onda jave. I onda postavljaju pitanje da li ja to stvarno moram da nosim naočare i staću stalno nosim naočare, da li ja mogu da vozim, da li će meni nešto sada se desi. Deca su tu interesantnije, znači njima je sve to čudno, pa te dok se malo dete, recimo sad 3 godine, pa mora da nosi naočare, tu je potrebna upornost roditelja. Dodatno, znači ne dodatno, nego to je njihova obaveza kao roditelja da budu uz dete, da to dete mora da nosi naočare, pogotovo vezano za dioptriju, još ako postoji i neko skretanje, što kažu šetanje oka, mora, znači da postoji velika, velika upornost da bi se to na vreme izregulisalo, da ne bi dolazilo do operacije, jer sve to može da se sredi ako se krene na vreme. Imam još jedno pitanje za vas. Sa kojim problemom se deca najčešće javljaju sada? Sada uglavnom dolaze sa crvenilom očiju i sa bolovima, znači u slepoočnicama. Ali to su uglavnom deca koje, znači, su stalno na telefonu, što zbog škole jer ne idu u školu, što posle toga na kompjuteru, ili mlađe osobe koje uglavnom rade
projekte, ne znam, rade na kompjuteru od 9 do 5, od ceo dan. Znači i posle toga, kad završi sa poslom, sedne i uzme telefon. I bukvalno ceo dan telefoni, tableti, kompjuteri i onda dođe i kaže ja imam jake glavobolje. Ili ne dođe prvo kod mene. Ne kod mene, kod bilo kog oftalmologa, znači nisam samo ja. Krene od lekara opšte prakse, pa ode do neurologa, pa se onda tu rade razno razna snimanja, znači šeta se. A zapravo je problem samo možda u nekoj maloj dioptriji i zaštiti zapravo. Postoje i ta zaštitna stakla. Mnogima bi preporučila, ko se bavi tim poslom, radom na kompjuteru, znači evo sada deca školskog uzrasta, deca u pubertetu, adolescenti, znači koji se odvajaju od telefona. Jako je dobro da, znači, ne moraju da stalno nose naočare, ali bi bilo lepo i pametno i da uzmu zaštitna stakla. Jako je dobro da uzmu zaštitna stakla, zaštite svoje oči bez dioptrije. To su samo stakla koja štite zapravo od tog zračenja. Bar zbog ove trenutne situacije, zbog online nastave. Da. Hvala vam puno na ovom gostovanju. Hvala vam. Mnogo smo naučili jutros. Nadam se, hvala.